Na 22. međunarodnom turniru Nenad Cvetković Cvijele, koji je organizovao Judo klub Niš iz Niša, učestvovalo je oko 500 takmičara iz više od 50 klubova iz Srbije, Makedonije, Bugarske, Bosne i Hercegovine i Rumunije. Judo klub Crvena zvezda se na turniru u Nišu predstavio sa 32 takmičara. Zvezdini judisti su još jednom obradovali vrhunskim rezultatom. Pozela sam drugo mesto, a bilo je dobro. Koliko si borbi imala i kakvi su bili protivnici? Imala sam 4 borbe i protivnici su bili jači i neki slabiji. 4 sam borbi imao, prezadovoljan sam. Druga medalja, već srebro. Na 1-10 takmičenja 2 medalje, a ovo je već srebro sam osvojio, što je odlično. I zadovoljan sam svojim radom, uspehom, ali može još bolje. Imao sam 5 borbi. Uzeo sam srebrnu medalju i mnogo sam zadovoljan jer mi ovo je druga medalja od kad sam krenuo judo, da idem na takmičenje. Imao sam 4 borbe i mislim da sam mogao bolje. Izgubio sam u polufinalu, trajala je brza borba, uhvatio me u zahvat i tada sam izgubio. Znači, taj protivnik ti je bio najteži? Da, on je bio prvi na kraju, da, bio je najteži. Odmah sam ušao u četvrt finale pa sam pobedio i izgubio sam u polufinalu i onda sam se bojio za treće mesto. I da li su bili teški protivnici? Pa u polufinalu da. Imala sam 3 borbe, bilo su onako, nisu bile baš teške. Jedna je bila teža, to finale, a prve dve su bile lakše. Prvu sam dobila lako i drugu onako, a treća mi je bila najteža. Tu sam dobila na Hansokumake. Kakvi su bili protivnici? Dobro je sve. Je li bilo teško? Ne bilo. Koliko zlatnih medalja do sada imaš? Sad imam 7. Imao sam 4 borbe, sve 4 borbe su bile teške. Prvu borbu sam izgubio, onda me protivnik povukao u repasaž, onda sam pobedio jednu borbu u repasažu, pobedio sam i drugu borbu u repasažu i pobedio sam za treće mesto. Imao sam 3 borbe i bili su svi dobri, a najbolje je bio Vuk Tepšić od kog sam izgubio. Najgori je bio onaj prvi, ne znam se kako se zove. I kako planiraš za naredno takmičenje, da se pripremiš? Da radim bolje, jače i brže na treninzima pa da dobijem zlato. Imao sam 3 borbe, najteža mi je bila druga borba i treća sam. I kako planiraš za naredno takmičenje, da se pripremiš? Pa uz treninge jake, uz drugarima da treniram. Prvi i drugi nisu baš bili teški. Treći i četvrti su malo teži bili. Četvrti me držio u zahvat. Imao sam 4 borbe, drugo mesto, izgubio sam u finalu. Bili su ok protivnici, uglavnom sam ih na prošlim takmičenjima pobeđivao, ali i ovo je u redu i potrudit ću se da više treniram i da budem bolji. Imao sam 3 borbe, protivnici su bili dobri i morao sam da se trudim u borbama. Šta ti je bilo najteže? Najteže mi je bila finale, tu sam nadio sa Bugarinom i jako teško sam ga pobedio. Mečevi su bili odlični, imao sam 3 borbe. Koja ti je borba bila najteža? Finale. Zbog čega? Zato što sam radio 7 minuta sa drugom iz Bugarske. Imao sam 4 borbe, protivnici nije baš da su bili mnogo laki, ali sam ih pobeđivao uglavnom sa lakoćom. I kakvi su ti planovi za naredni period? Pa planovi su mi da treniram još jače, bolje i da se poboljšam. Za naredni period ja se nadam da ću uzeti zlato. Milan Vujko, direktor judo kluba Crvena zvezda, zadovoljan je uspehom kluba na takmičenjima od početka godine, ali ističe da uvek teže ka boljem i željno iščekuju nove rezultate i pobede. Uvek je lepo kada neko pojedinačno takmičenje skupi 500 učesnika i ovde se u Nišu isto tako skupilo 500 dece i lepo je da vidimo da su u treningu i da se bave zdravim načinom života. Stalno nižemo uspehe, ali mi stalno težimo ka boljem. Odlični smo, najbitnije je da deca treniraju, da imaju volju, da se sklone sa mobilnih telefona, sa kompjutera i da su što više u sali.
Džudisti Crvene zvezde su osvojili 5 zlatnih, 5 srebrnih i 5 bronzanih medalja, čime su obezbedili prvo mesto u generalnom plasmanu. Na turniru je podeljeno 6 pehara, od kojih je Džudo klub Crvena zvezda osvojila 2 u kategoriji mlađih dečaka i za najbolji plasman. Najbolji smo bili u ukupnom plasmanu, pehar za starije dečake nam je promakao za 2 boda i uzeli smo za mlađe dečake. Izuzetno smo zadovoljni sa ovakim sastavom koji je okrnjen, gde smo imali nekoliko dece koje nisu mogle učestvovati, bili su sigurne medalje. Ovo je izuzetan uspeh. Nadamo se da ćemo ispoštovati sve, planovi su veliki. Čeka nas, pored ovih malih dečjih takmičenja, i nešto ozbiljnije krajem godine, to jest Liga šampiona, gde očekujemo samu titulu i to je to. Svi se borimo i iščekujemo željno najveći vrh u Evropi. Ovo je memorialni turnir Nenad Cvetković Svele, koji smo započeli kada je naš prijatelj, kolega, naš džudista preminuo, odnosno počeli u čast njegovu da držimo taj turnir i to je počelo tako kao čisto od danas do juče i zaživio je strahovito da smo danas doživjeli da budemo najmasovniji turnir na ovom području ovde, recimo. Negde oko 470 takmičara iz 6 država, tako da smo izuzetno ponosni. Ovo su bili od 10 do 16 godina su bila deca, tako da to su i najmasovnije grupe, kada deca još uvijek vole i da se druže i da se bave sportom. Već kasnije počinju njihove kalkulacije, egzistencije i opterećenje u školi i onda već sve drugačije. Tako da su ovo najmasovnije grupe trenutno džudovu. Iz džudo kluba Crvena zvezda ističu da su zadovoljni uspehom na turniru u Nišu i naglašavaju da će nastaviti da rade ovim tempom u pohodu na nove medalje, pripremajući se za takmičenja koje im predstoje.